Bez veze, brate. Ajde, uzem varana, pijemo nešto. Sad su se istripovali da su mnogo ludi, brate. Protiv Kamil igraš, a? Joni, ti pusti stream, brate. Pustio sam, na to nam. Gdje? Na YouTube-u, sad ću ti poslati link. Ne, sad ću nađem, subscribe-on sam neko te. Ano, mora brata bude subscribe-on, subscribe-on. Subscribe-on. Ja sam se subscribe-ero. Ja sam se subscribe-ero još odam. Slušaj ovo, slušaj ovo. Kako idem sa ovim nocturnom, idem na blue ili na reda? Pa ja radim blue-a, brate. Ja ću blue-a. Nikolić ima plavu tačku. A? GTX 1060 ima sve. Congara. Ali ti pišeš koji komp imam, a? A? Piše koji komp imam, a? Piše se. Evo. U suštini kurčiš se jer piše, brate, sve. Da. Koje su ti kompu komponente E? A prati sada priču, mnogo skila ima, nema mnogo kila, a zato, brate, skila stane jako. Zato, brate, snima. Sad kao batman freestyle, kao pre nego što postanem poznat i onda ti kad matori jednog dana budem, znaš, ono, kao zajeban igrač, ti dođeš i kažeš matori, on je na mom streamu kao, znaš, kad je bio Niko, vrate, baca frika, niko nije znao ko je on je, co ne, vrate, razumiješ. Kad niko nije gledao, vrate. Mati, kako ti? Niko, on je u stvari bio neko, brate. Došli, zamisli, brate, sad ja postanem poznat, brate, odemo svi u neki kafić, ja kažem, vaš puto ste mi menadžeri, ono, hoće neke pičke da priđe ovo, ono, razumiješ. Ja samo ono, kao, obratite se mojim menadžerima, razumiješ. Ne, otpevaš i pesmu, Cone, gdje si bila kad sam bio Niko, brate? Reper sa narodnjacima, brate. Znači, odmah je otpevaš, gdje si bila kad sam bio Niko, kako da ti verujem sada kad sam neko. Koju magiju duzem, Johnny? Prvi put igram ovog, brate. Prvu. Idem na blue, a? Blue. Pa da s tobom delim ono što sam stekao. Gde si bila kad sam bio nikog? Neću pa vam više. Ako nešto da ti sam, brate, pa da te kao odmah, brate. Neću da pevam više, ali manje. Ima šta kaže ovaj? Ajde, jebe vam mater, dođite vam. Kako su glupi, brate. Au, druže. Ti treba... Uff, nešto, kurac. Nešto, brate, sudano, nešto. A što si uzo, brate, taj, brate... Blade bomb. To da pravim malo više damage na početku, brate, pošto ću da se bijem sa njom, pa malo life skill-a sa stajna, razmeđa da stajna lane-a, 3% life skill-a imam, a ovo napravi 150 damage-a, tako da po jednom kuju imam 30 damage-a, pa sam basic kuju. Opa. Imaš dole kill. Ona je dole, vidiš, ali ima pelet. Koji idu za sljedeću magiju, drugu ili treću? Drugu. Šta mi je druga? Druga ti daje da neku, brate, kad ti neko baci magiju, ti aktiviraš drugu i poneštiš njegovu magiju. Stavi mi van ovdje ako možeš, brate. Bacio sam ga već, nevam.
jebik. Blum je, brate. Ja. Idem ja odmah na reda mog, brate. Znači, druga magija mi je da on ne može da baci magiju na mene. Tako je, ali ja mu kratko moram pogoditi, bukvalno onako jako pretižno. I to je to, sad uzmeš treću jedan put, pa onda maksuješ prvu. Maksuješ prvu pa treću. Ali je dobar ovaj Nocturne, šta je ovo, brad? Pa vidjet ćeš uz fight onako težak. Mislim, te nije težak, kao mora da razmišljaš nešto to, ali ono baš mora da bude... ...tačan u tim kajte. Tako sam kripao mačio nešto. Bom! Koji damage pravi Garen, ba to? Pa to ba to nije normalno, ne? Garen zvani DMG. Bukvalno ne moram da idem back, brad. Ovo ti je kao ovaj... Nemoj pasivno da se hilao. Da, bre, da. Da idem ono, normalno idem, brate, kako se zove... Kako se zove... A jebote, da idem ovu... Stavi mazak na gravitu. Pa si zabao, mater. Evo ga Kindred. Nisam trebao flash. Ništa, nemoj da se bije s njim. Mogu, ne možem tu bije. Četvrti level, ti si treći. Kindred... Možda ja duva. Čim još tako kažu ovaj? Mala, to sam ih ne može da kupi. Gdje je ovaj? Šampire... A, kada da nam. Druža su jaki, brad. Kažem ti, vuci, skozi vuci, nemoj tu bi, molim ti, nemoj tu bi. A može da skače oko tebi, samo beži njega, ljudi te, brad. Jer ako ne bi... Dođi da me uvatiš za Taru, brad. Možda je ovdje, znaš, a nije ovaj. Nego, brate, baš i dosta kripova. Idem na tak speed njemu, a? Da. Znači, mnogo lud, brate, da bude. Ma sad kad samo dobijem ulti, brate, samo dobijem još epi level, mater, to im je. Ma, ne, baš da, znaš. Zna da igra u Kamil, a? Easy. A se maše velikog Kenana. Bro. Na zdravlje. Hvala. Ne znam šta mi je. Ne znam šta mi je, brate. Prašina, bro. Ma nije, prašina. Nikad meni nije smetala. Nikad meni nije smetala prašina, brate. Sam, dok te ljubi drugi neko, ti si. Ti si. Samo sam. Da meni samo sam. Tere, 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 tere. Ne. Ništa.
Evo šmamo ti je. Ona ima true damage, ona da zna da igra, ona je ozbiljan heroj. Amina je ozbiljan heroj, pogotovo se pravi true damage. Nije nego ti imaš skin, pa si zato bolji. Dobro, imam skin toga, naravno. Amu bi igra bez skina, da ti stavim. Uo, čujem duplo, cvane, da šta je ovo? Upalio sam, brate, slučajno zvuk na streamu i onda odjekuje. Odjekuje. Kuda? Liječi. Pazi, odradio sam gankić i odme je pao, brate. E? Dobro. Evo ga ulti. Matori, to je to, sad će da najebu, brat, kao konj je, brat. Ja sam luk, brat, vidio, baš sam luk po kurac. Ovo, bukvalno sam imao sam kill, pobegne mi, ja nisam pobegao, što sam bilio. Koliki mi je range, sine, sad će da ih šurim, brat. Baš sam se iskurčio, bespotrebno. Kako si mogao da gubiješ, brat? Ne, baš sam se iskurčio, bespotrebno, nisam mogao da gubim, ovo drugo nisam mogao da gubim. Nikako, jer bacio je ulti, ja sam na kulu skočio, baš onako nisam mogao da gubim, bukvalno. Nije bilo šans. 3-0 ima, brate, ja sam debil. Ništa sad samo, brate. Paziš li, to ti je to, brate. No ne, samo kad me napadne ne bijem se s njim. Ali gledam koja je batica treći put već. Drugi put. Ja gledam koja je šest puta, nije problem. Dobro, prvi put nisam mogao da vi izbjegnem, drugi put, bukvalno nisam morao da umrem od... Ja sam umreo da sam teo da umrem. Da, samo da si povuk. Znači, ja sam umreo da sam teo da umrem, ja sam teo da se ginu s njim, ja sam debil. Tu ti se s njom, bre. Ja molim ti, čekam ovde, bre. Ja, čim ti ne se ginu s njima na beži, bre, silu. Nije da ja neću da neće, ne. Ništa, onda ja farmam, bre. Frizu lane, vrem. Frizu, nema nema da sam fight. Da idem ovu Hidru, a? Hidra obavez. Moš paš, nema što pa već, bitko. Ajde, brate. U kripo ima sam njegov. Dobro, ako ništa drugo, Kamil će biti beskorisno, vrati, tako da ono. Pa da. Batke, koliko traje ulti. Maš. Tako ti vidio? Maš, mamo, ti vidio. Pazi, evo ga Kindred. Ali treba onda pazi, vrati. Krenuo Kindred na tebe. Ako, ja, malo sam tebe gubio. Tam je sve ulti, ja. Ne, multi da ti uletim da pomogne. Ne! Ja. Ubio bi i ja, brat. Ne, to je okej, okay, to je okej. Okay. To je skroz okej. Okay. On je gej, to je okej. Okay. Šest, ja. Da. Mogu si da ide da pođe pošliš jedan već, ne znam. Idem ja na reda, na ovog Drake. A možeš na Heralda pa da slušim u topu. Ajde, krenuo sam. Ali bilo bi dobro da ona padne, imam za 34 sekunde, bret. Dobro, meni ovaj Drake znači dosta, da uzmeš Drake-a, to je meni da... A vidi, ona može da padne lagano, samo brate, imaš ulti. Za 20, evo vidiš. Samo skočiš i baciš fear. Ne, ma, znam. Jebe mame, brate. Kako sam glup, kurac.
Izjebi me sam fire kad farmam, znači ne očekujem da će da skine i sjebem. Ništa, ne bacaš ništa, idi izgradi hero. Ne mogu, još ima na kraba. Jedino ako ćeš da dođeš da pomogneš. Vidi, preskoči odavde bre čoveče. Nestala je, nestala je, ajde. Ajde, piči tipu, ja ću da pušam, ovdje da moraju da brane. Evo ga, ovaj taman je došao teleportom, sad će da se kurči sigurno, kupio je neki item. Tako je, sad će onda se iskurči od meni. I on kad će meni da iskurčiti, ja ga šurnem. Opa, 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 dođi, dođi, dođi! Nisi greo. Dobio sam put. Vidi, dok ti juriš jedan, gdje si vidio? No, ja mislio koga pustio jebat. Ja gledam, brate, preko ko je došao smijem. Idem duzem, idem duzem Herald. Ajde, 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 treba. Kice jedna, mamo, kje. Neću da ga pustim, ja ću da parma, to je to. To se trudim, to je. Došao rejs, došao rejs, dođi vamo, požuri. Idem, gdje je došao? Evo ga ovdje, ovdje čekaju na dvojice, mislim. Ma nema nikoga. Eno ga radi za midu. Spisa, samo lagam. Samo keep calm, brate, keep winning. Ija multi, sad ćemo da vidimo koliko su jaki, brate. Uff, koliko sam jak, šta je ovo? Koliko smo dobri, šta je ovo, brad? Ajde, debilu, jedan je si retardiran, bar još jednom da udari, brad. Kako, beži kanula. Piči, piči, slani se, nemoj mi farma, nemoj mi farma, sad si mi farma, znači mi dvaj farma. Mi imam ulti, mogu da joj bacim, ako ćeš da ubijemo na kuru. Ali mi imam ulti za 200 dina. Možeš realno kopiti na kuru. Samo ne jaš. Čekaj da ubijem ovo creepa. Da nek se on kurči tu koliko hoće. Skači, pobiti. To je to pa. Ne! Povuć, biće mi povuć, povuć. Jebo. Udari kulu, imaš pasivno, brate. Bež. Jedan je sasvim, brate, samo ne znam. Navikao sam na Kane-a, brate, viš ti šta je to, navikneš, brate, na heroja da može, brate, da prolazi zidove i sad ti je sve, brate, daleko, brate. To je. Amo da free kill fight. Bez veze. A baš bez veze moram. Nešto sam spor, brate, mora kupim boots. Koji boots da kupim, brate? Uzeo mi je ladno. Johnny, uzmite kulu, idite na Drake-a šta, brate? Šta će da idem na Drake-a, ja? Mislim da ću što ti rekao, brate. Nisam čuo što će rekao, co ne? Ništa, ništa.
koliko sam ja komentar imao. Ovi su na botu kritični, brad. Kidrica, znači lagana, brad. Lagana hidra, brad. Ja, zbog sad... sam para te gađe kula, brad. Znam. A to je sranje što ne možeš ugasiti, na primjer u Doti imaš radijansu koja ti radi isto stvar kao Sunfire, možeš da paviš i da gasiš, hoćeš upaviš ako nećeš ugasiš. Da. Gleda kako pada ješica. Sad su reworkovali, ne znam nija koliko, brate, baš brda itemu u lolu, sad će to oko nas da krene. Da, znam. Tiš ti malo umnog lika, nemoš ti s malo umnim likom, kako? Ali ti ih i Raj izbacio ulti, bro. Raj je 0-1-3, viš, Raj ne imaš. Ne vima šta kažu, ovo je 1 kilo, bro. To sam i kao rata, to sam nešao. Nije bih. Idemo, Mikice. Sam, brate, lagano. Što ne odeš na Black Cleaver malo da budeš tanki? Pa ne, Black Cleaver daje damage-a više nego health, imam ja ovdje za health i dosta boljih... Johnny. Dosta boljih imam za health ovaj itema, ali neću što ću da idem na, idem na ruku ovom. Koliko je jak ovaj heroj, da je ovo, bret. Ja da sam si iskreno razmišljao da spojim Dead Man's Plate, bret. Ajde, mamo, jedan. Nema ni sada. Baci kurac, dođi vam. Nisi uzor kill, ladno, mamicu im jebi. Nije dimitno, staro, bukalo nije bitno. A smo ih iscepali, Miki, a? U, kako ti je prošao to? Nešica je njihova, ono ne znam, ono je bio zadovoljno. Sio koliko sam ja. Vada mi je imao ulti, bratne. Ko? Kindred, brat. Ili je bacio ulti dok se šibo s tobom. Ne, to je, nisam ovo ne bacio. Napišao, ja i Kindred. Imaš ono, brate, na... Ej, ovo, brate. Kako je dosadan, ko prolim, jedno i beži oko ovog stubića, brat, ko pička, brat. Ovo je jak, pazi, nemoj ja se šibaš. Ej, bukvalno je dosadan, brat. A bukvalno je dosadan, brat. Vigo ga je dosadan, brat. Dosadan, ko prolim. Jak je, brat, nije samo što je dosadan. Dao si mu ulti za 4 sekunde, evo te, moguće. Da, to je Rakan, Rakan, da, nijem ti. Aj, brat, je vidi. Skaču manicu, ne. Grio. Uvijek pajić, da se volim te. Pa, uzmimo da moja ti uzme reda samo, brate, da bit će stak, ono. Uzao sam ja reda, brat. Bravo. Pajk, bukvalno, brate, daje free killove, brate. No, pa sva ovo je glup, jel? Da. On uleće u njih trojicu, brate, ostane bez healthe i onda Blade, brate, beskoristan.
imam 2000 goda, brate. Gde ćeš, druže, si retardijan, te navlače ko konja, gluplje. Ja ne mogu da izgovorim kad me oko iznervira, brate. A Kamila uporna da sruši to. Uporna, vata. Da stopim Dead Man's Clay, a? Ne bre, kako da Clay ti si bila sačuvan. Full letali. Idi onaj, ma kako da kada ti kur? Idi bre, onaj, kako se zove, onaj, ljubiča se, ajde, ti daje attack speed, ability power i... Ko je to item, bet? Aj, da boli se, daje attack speed, tako je se attack speed, nije. Mi smo pukli ovaj game, bate, ti svestan toga. U visu me ubila, u visu me ubila, shutdownovala me, sine. Šta si rekao, koji item da slapam? A onaj bratski item što ti daje ability power, attack damage, attack speed, ne znam kako se zove. To mi je zlatan mač. Da, ovaj je crveni mač. Guinso, je li taj? Ti matari, ne možeš nikako da brate, ajde, ti ne možeš nikako da srušiš, brate, taj top, sve nešto, brate, nikako da srušiš. Ne mogu, ona čisti creepove, razumeš, ima item, ovo ima ona čisti creepove, kako se da je, vidiš, ovo ima ona čisti creepove, ja ne mogu da creepova srušim, nema da niče. Nijem ovo samo da ne, ovo, evo, recimo da je, tako da je. Ali ako ništa vuka sam njih četvoricu ovdje, razumeš, to je mogla da bude free mid tower, free bot tower, free break, bilo šta, četvoricu sam ovdje. Znači da je bilo vaš četvorica na jednog sveta. To je to, uzeo sam i bežim, brad. Beži, ja ne znam šta se mi sad bijemo tu, brate, njih četvorica. Što je rap, Kate, noob? Zato što, brate, Blay ovdje farma dok se bijete, imala je 2 kila lagano. I šta sad ja da radim ovdje, da ih gledam, brate? Gdje da gledam, u luster da gledam, brate? Budala, bat. Aj, ja vem ti kriče. Mogu ešicu da napane. Mrtve kući, bre! Nema veze, gotovo, šta mu radim, brate, nisam imao prostora, brate, ni. Cepite njega, njega, njega. Pogledaj ti ovo, brate. Ne veruješ ti ovo, brate. Ku? To je to. Pobegla ti. Pobegla. Okreni se, tu ti ovo, tu su ti ovi, brate, eto ti ga ovde, ovde ti je free kill. Ku! Bam! Bo odmah, be. Koliko gupi ovo? Ja ne znam odakle njima toliko, brate, toliko attack speeda, brate. Ne može. To ne mogu stignem nikoga, kad nemam Dead Man's Play, ću sve ni ne mogu da verujem, be. Nikog, trojica mi beže sa po jedan kill, bukvalno, vrati, ja ne mogu nikog uspiti. Ja ne mogu, vrati.
Jesi pošao ja eroja na, na mene. Ajde izgubim, ajde ja ću tenko, okej? Okay? Ček. Pauz. Ali ovo je strašno, znači ovdje 10 minuta. On tebi pinguje, brat. Alo bre, jebe mi ti mamu usta, glupačo jedna, jebem te usta, te jebem kurvinska bre. Ali vidi, ovaj game treba da se izgubi, realno. Pogled će ovo fajka šta radi, pogled će ovo fajka, brate. Možeš kući. Ne mogu, brate. Mi ti mamu usta retardana. Gde je ovaj pajk nače, brate? Ma šta bre, report, mrš kući bre, mrš kući bre, retarde ja, brate. Burazer odigrao sam, prvi put igram sa ovim, brate. Prvi put igram normal game sa ovim, brate, igrao sa Maram, brate, to se ne računa. Pogledaj, pozitivan skor, sad će da ih ubije oboje, gledaj, gledaj, gledaj. Druže, dođi Johnny da mi pomogneš vamo, brate. Svi su nam mrtvi, brate. Jedino ovaj pajk što je dobro uzeo je ovaj, kako se zove... Kako je glup, kako je glup, što koristi, ne razumijem što mu znači ovaj... Ja ga čekam ovde, šta da radim, brate. Ne može. Tu, brate, oni su mene ubili, brate. Umro si. Nisi treba uopšte da ideš na rejza, brate. Ali ja sam zamorio sve, vidiš ti gde je naš AD carry, vidiš ti gde je naš AD carry, vidiš ti gde je naš mid. Ja sam bio samo mid 5, ja sam moj mid. Igrao sam full, brat. Ne mogu da igram gdje igram. Treba s ti fioricu da uzmeš, brate, i to je to. Nije džabe ova Caitlyn. Caitlyn, vi igrate bez igrača, bukvalno, brate. Znači, bukvalno igrate bez igrača. Ovo je već treći fight da se ono odvaja da farma, brate, u džungli. Da se vi bijete, brate, ili oko Drake-a ili tu, brate, oko mida, razumeš, nebitno gde. Druže, upao sam u njih trojicu i ništa, brate. Kindra treba da padne. 17. Znači, report, ja ne znam, brate, bože me sačuvaj, brate. Džaba report kad obi, brate, iz Riota, šabani ne znaju to da odrade. K'o da im se ne igra igrica, k'o da će propadno ako izbace ovakvog debila, razumeš? Jebe mi mate cigarsko i njima, brate. Sad ću da ću.
U razeru zamolio sam ih da je zrede potove, znaš. Znači, zamolio sam ih, brate, please report, brate. Šta je, brate? Biće upravo za čorbu, pa posle za tomu, a mi očekujemo na ovdje namici da nas upravo priključe, pa ušla veza sa čorbom, za... ili možda ima neke, ima nešto protiv upalne, pa eto, prvo je prišla izaru, pa posle čorbe, mi ne znamo šta je to pitanju, ali ima komentarica da poljuca ništa nije. Molim vas, posle pustite Kristijanu. Let me at him. The cycle of life and death continues. A si ti, bate, ozbiljan igrač. They will die. Sad si ti nasus, brad. Da, što? Pa ozbiljan igrač, sad ćeš ti da, bate, bude tjak. Da vadiš game, brad. Umro Bora Drljača, a? A, udario su strani na time da me smara. Pa ne oskim za vas usta. Ne oskim za vas usta. Ako ti da me smara Darius, Darius je baš zajedan za nas u sobotu. Zato što će da me drka da se mi sam. A da, jebat će mi da.
se pojavim za nekoliko sekundi sa moje leve ili sa moje desne strane. Bole me. Kakav kancer tim, brate. Tarik, Kogman, Varvi, Gedarijos. Biće zajebano, brate, ima i dobru ekipu, brate. Pa, brate, Tarik, ako neko zna da igra, najjači tim, pa je super. Kogman, možda je najgori, ali ok. Varvi, a tu sremu Varvi. Gedarijos. Darius će nebaći, neće mi daći da parlamo. Ja vam već obrali C. Idem na blua. Idem na blua. Koliko je jako ovih hera i sine, znači mnogo sam jak, brate. Znaš koji damage napravim kad uletim, brate? Koliko je rura, ovo ja su kada je otkin. Kad spojiš u tom crnom imaš dobiješ bono damage. Quantum Dorade, oni su primili Quantum Dorade. Koliko je traje blind ovom Dariusu, to je strašno bud. A ne, zezaj me, brate, da mi preživi ovako klik. Ne zavi.
12 takova sam našao. 12 takova. Omašio si, a? Ma da, brate, omašim, brate, kuri sam ubio. Aaaa, šta bi razbio ovo? Ko noob sam ubrao, kao noob sam ubrao, brate. Johnny, koji si monitor uzao, brate? A, uzao sam neki 144 Hz, brate, 24 inče. Božujski neki, brate. Kontrast ima neki nadrkan baš. Bolji nego Airbnb, to ti jasno, brate. Jesi čuo za Alien Rift? E jebat ću ti mamu, pičku ću ti jebati mamu. Znači bukvalno ću ti jebati mamu. Kako nemam 950, ja ne znam. Ti hoćeš da budeš sam, baš me briga. Ma daj, brate, ne zezaj me, brate. Zezaj me, bre. Gde on? Pobjegao, a? A ne znam gde, jebem li mu seme, mu jebem ga, da mu jebem seme. Usrano, bre. Sad ću da mu jebim malo. Ajde, šta ću brati, jebati. Nemoj farmaš, nemoj da farmaš, nemoj da farmaš. Da farmam, brad. 13 čipova. Alo, ovo nije realno, tera, bukvalno ovo nije realno, brat. Ovo bukvalno nije realno, brat. Na kuli me bukvalno bio, brat. Ovo bukvalno nije realno. Ima ulti i 35 farma, brat. Ajde pičkice, dođe vamo ti jedan master. A možeš me uvati za jaja samo, vat. Da je jači na mobi. I sljedeća mi bih bukvalno. Prva udarac ultića. Ja ne znam kako ne dobijem ulti, brate. Izluđuje me što nemam ulti, brate. Nemoj da se šipčiš sad s njim, čekaj da dobijem ulti. Kad dobijem ulti, on je pao 100%, tu nema greške, brate. Ne može da pobegne. Brate, ne može biti na to bolji sredek, stoj ćeš mi treba. Brate, a uvati nas za kurat samo, evo ja ćeš. Ubići nas u bolji ću pobati što. Kad ga firujem, baci multi, firujem ga, on je pao, brad. Ma nema, ne može da padne, on kad baci heal, on kad udari nas dvojicu s prvom, on ishila više od pola healthy. I njega ne možemo dobijeti, bukvalno.
Ništa. Ništa, ne juri. Ne mogu da verujem, napravio bi triple kill, sine. Koliko sam moćan, brate. ...65 sekundi, Johnny ulti, sad ću da im jebim kevu, brate. I on ima 62 kripa, burazirom mnogo jače tebe, brate. I 62 kripa i 3-0, matori, to je to, brate. Ali nisam ni ja za bacanje, Mikice. Znaš koji damage napravim, brate, sa brate. Čim dođe napravim kill, brate, sti lud. Koga juriš ti, kurvo? Koga juriš, brate? Si retardirana, brate. Bravo, došao ti pomogne svakom u čast, brate. Napadi ga. Kakav debil, brate, bože moj, brate. Neka, napidaću ih, sad ću da umrem 600 puta, sad će viš, bet, kad su debili, bet. Treba da izgubim ovom šupičkom materijom. Gde im je mozak, matori, a? Gde im je mozak, matori? Gde je njima mozak, gde je glava, brate, gde je mozak, brate? Čekaj, sad ću dobijem multi, sad ću da mu skoče na mali mozak. Samo uzem blue-a, brate.
dobro, nije si šila, već ne udreke, pa ne udreke to. A, burazeru, ništa nam nije uradio. Nije si skillao, to je dobro, da si skillao na dvojicu, ostali bi kurac. A ja zem me spasao u to. Probijaj, brate, dok nije tu. A, probijam, kar. Nemam cooldown na ništa. Sad ih nije kad imam cooldown. Na svaki sekund imaš Q? Na svaki nikad imam Q. Dođi, dođi, dođi. Nemam mana, dođi. Uči, uči, ne, nemoj da biješ, nemoj da biješ, nemoj da biješ. To je to, odlično. Odlično. Idem back. Da, da. Jel. Znači onaj item, brate, žuti, a? Ne, možda spojiš igru prije toga. Hidro kurat, kad nemam pare za hidro. Hidra, ali u korcu, brate. Dobar, ne, cijelu hidru spojiš. Nemam pare, mršu pičku materinu kada mi zafali, brate, ovoliko, moram sačekam, brate. Tari moje, brate. Mi gubimo. Ovo je sad meni već upio. Kako, brate, nemaš slovu onaj kao pre, brate? Imam, nego on kao baci hejt, ne mogu da vas slovo tako, kurat. On baci hejt, to znaš. Veš, gdje nas je. Hvala ja, materi. Imam ulti, imam ulti, čekaj, nemoj. Sad nisam nije posljedno. Vidim, nisam baci ulti. O, brate, si još je uradio. Au, jebo te, stiskam, usran ulti, brate. Nemoj da ga napad. Mene će da van šata. Nemoj da ga napad. Mora da odbranim ovo. Brani, ali da ga napad ga šuti. A ja ne veram, stiskam. Naši na botu gube, oni se biju tamo na botu. Oni se biju, druže, ako si slabiji, ne možeš se biješ ako si slabiji. Ja ne znam koliko su maloumni ti ljudi, toliko, brad. Ja nijednog cannon creepa nisam uspio. Vidi, uzeo mi kill, bat. Neka, on je mini, on treba se napiru. Mare, puši kurac, on da nemam. Mora se napiru, da moram i ja. Vidi, uzeli mi reda. Moram i ja, brat. Baci multi da bi on uzeo, bat. Bola me kurac. Vidio, jebo sam ti, mamu, opet ima ulti, brate. A ja ne znam na koliko on to ima ulti, brate. Ja ne znam što se biješ s njim. Ne mogu da veram da opet ima ulti, malo prema ubio s ulti, ali samo što se oživio, stigao peška, opet mu ubio s ulti. A ja ne znam koji kurac više. Ja moram da izbacim ovo, brate, ovog Drake-a, brate. Ovo sranje. Mršu pičku materinu, ništa nisam radio. Evo ti ga, evo, to ti je pobjučio.
Odakle su se pojavili ovi, brad? Iz kog su filma oni? Jebe mi mamu usta, iz kog filma? Drože, a možeš s retardima, kako da igraš s retardima? Ajde, kako? Kako igrati s retardima, brad? Pitanje, brad. Pogledaj mid, brad. Pit puta umro Baja, brad. On nije mid, brad, to je tako. Ti nam trebaš, brate, ko lebo u teamfightu, brate. Ja, trebam i meni, brate. Ja u teamfightu ne mogu raditi apsolutno ništa, brate. Ja sam toliko slabo, brate, da ja mogu samo da se slikam. Gle sad ovaj kill, brate. Daj, da vidim. Ne mogu da verujem, brate. 100 opt. Ku? Može me točovo, i ona uzme kill, bat. Ne može, to kad je neko alav, bat. Tako kad je alav neko, bat. Ako ga pogodiš sa ku, bit ćeš ga, brat. Trebao si njega da ubiš. Ladno si mu pobegao, brat. Jes, jes. Jes ti malo umnog lika, brate. Znaš koliko nas mora stakovati? Treba njen duplo 20 minuta, ako 20 minuta treba njen 400 stakova, ajmo 270. Toko sam ja u kanalu, brate. Ajde. Toko sam ja na sebi u kanalu. Uvijek sam ja bih način deli. Šti to, koliko su oni glupi. Drake-a nemamo normalno. Evo ga Drake, tamo live. Ja ne mogu da se bijem s Warwickom, bat, to je to, pa da. Čim je Warwick jače od mene, to je to, pucam u game, bat. Warwick 9-1, bate, sve će ti jasno bude, 9-1, bate. A na početku, na šta sam uradio, brate, ne na početku, nego malo pre, evo vi. Ubio je, bote, retardiran toliko, brate, heroj, bad. Malumnici, mršu pičku materinu, jebe vam mamu, ko vas učio, bre, korona, bre, vam je malo, bre, malo vam je korona, jebo vam pas mater, vam jebo, brat. Malo vam je, kuju, radi ga, mrš, mrš, majici. Daj da ga nastakuje, brad, brad. Ne jebem i vam mamu, malo vam je korona, vam je malo, bre, pizda vam materina, bre. Treba vam 4 korone, svi da pomrete, mamicu vam jebem, crkli da bog da svi, bre. Piša vam usta, bre. Pocrkali, bre, pocrkali, bukvalno pocrkali, svi, pizda vam materina, vam pizda materina, bre. Ajde da probijemo ovo, bro, to je top. Jebote, ne mogu da verujem, zaleteo sam se na jačeg od sebe, brati, za malo da gubim, niko da priđe, brat. I on mi baci ulti i ubije. Nemoj da vidiš. Moram da stakujem, ajde, sam što ja, brat. Idi mi s njima. Jebote, kakvi retardi, brat. Možemo sa gulom, ako možemo i njega dubimo, samo se čekaj. Istripuj da si sam. Ođe mamu, ti jebe me. To je to, paus. Beži. Pa ne mogu da beži. Nemo, tako da bežem.
Znači, ruši ovo, ajde ruši, jebem i ti mamu usta ti jebem, ruši bre krv ti jebem da ti jebem. Oni ništa ne rade, ništa Bajo ne rade, ništa, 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 retardirani, maloumnici brate. Nerviran se, da ćemo ubijemo jedva lika i oni ništa ne urade brate, svi krenuli na nas, svi krenuli na nas brate, ej brate, svi. Sad mi dođe da ne izađem iz šume, konstantno da budem i da se vrtim u šumi, brate. Da se uopšte ne bijem sa njima, samo da farmam, brate. Pa nek se šiba i on. Executors, obavezno. Šta da uzem? Executors, onaj EX, onaj žuti mač, brate, da ne možeš ubije, brate, ovaj... Warwick i Darius, da se ne hiluje kad ubiješ. Na šoko sam jak, buras. Na šoko je jak ovaj heroj. Nego, brate, ja ne znam šta je. Evo ga, valjda. Da li je moguće, brate, da je ovo? Gledaj, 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 gledaj. Ne, meni neko sam 1800, pa ja nemam medic resist, brate, bravo. A ja nemam edifizijski, sam i pogledao. Znaš kako me bola kurac da se bijem s njima, brate? Ne mogu. Vidiš ti malo umnika, brate. Vidiš ti malo umnika, brate. On dođe i umre. Malo umnik, brate. Kupio sam mač. Kupio sam i ja isto. Pa je napravo. Viga ovaj mider, bret. Evo, sad sam otišao gore, boli me kurac. Ne mogu, ja pingam da se ne bio ni boli me kare. Ne mogu da boli me kare. Makar potreka da ti boli me kare. Probijaj ti, probijaj, pušaj, bret. Mislim da ću da pokušam sve starine, da pokušam nešto. Ja li mogu da budu? Ovo te Al-Shuri ova, brate. Ma bole me kurac za Drake-a. Znaš ako me bole kurac, nisi svestan, brate. Zato što me niko ne ispoštuje. Gde si pošao, bre? Mamu ti jebem, nema bežanja, brate. Vidim. Probijaj, brate, probijaj. Gdje je krabica? No. No, no, koji jebe. Idem i fidate ja da idem jes. Mrš mamicu vam jebe, mološ pusta. Probijaj, svi su nam idu, brate. Nemoj smo da vidjeti, ne djelje veliko, ne djelje veliko, uspođenic. Koliko si napravio? 12 takova da imam njegovno. 450. Sada se vratimo, brate, vidi oni isto šure, brate. Za malo da. Ajde, ubij Warwicka, bro, pula Warwicka. A, kurac, ubijem. Samo da. KU! Ovo ću ja, brate. 3100 damage mi je, 3117 mi je skino da mi smite. 3117. Gde će te, bre, alo, gde će te, brate? Bože me sačuvaj, brate. Gde ćeš sad? Gde, ajde, gde ste pošli, brate? Tri debila, brate. Tri maloumnika, brate. Uništi ovo, kako glup čar, uništi ovo! Mamo,
Genix 3.5, brate. Genix 3.5, brate. To ti je to, brate. Ja imam 4.8 zato što su debili. Ne mogu ni da igram, nervozan sam, razumeš? Kako da igram kad sam nervozan? Ne mogu da igram, brate. Znaš, ukusam jak. Ima multi, brate, možemo da... Koga preda biješ, obojice? Ali realno da ja padnem kao da nemam ništa, brate. Ja sam pao, brate, isto tako. Da, brate, li pogledaj 1, 2, 3, 4, 5, brate. Ja ne mogu da verem, koji kurac, brate. Ja me je nasurivala, kurva nam idem nasurivala. O, me je nasurivala. Sad širim samo Fjoro i Jackson, bolj. Ja svaki put odigram do jaja, nego ne mogu ja odigram s debilima, brad. Kako odigram? Sad ću da ih reportujem, sine, brad. Evo ga ovaj. Da, da si ti. A buraz. Ustavljena je bot bio baš katastrof. Šta? Ustavljena je bot bio baš katastrof. Moje Genix, sve sam ih reportovao. Mrš, kući mamu vam jebem, ološku jebem vam, sve vam jebem. Kaže ovaj da će biti gotov. Opet, brate. Kaže, za 10 minuta max. Ajde, ću očekati, ću nakon baciti samo še nije da spavim. Ajde, čekamo ga šta. Začekat ćemo, tamo da iskoliramo. Ne mogu da verujem, s debilima igramo, bate. Gde je Cone, bate? Cone? Ovo je. A jebe mu Miša, bate, što čutiš, bate, ne komentarišiš, bate, igru, bate. Pazo, ne gleda, bate. Ma nije ne gledam, brate, nego sam... Najao sam se, brate, uzeo jedan neke piškote, brate. I tek kad sam ih sve pojao u burazeru, na dnu kutije u kojoj su stavili piškote, brate, neke bube bile, bate, razumeš? Ja to tek posle vidim. Katastrofa. Odakle kurac nisi jeo bube, jeo si piškote, šta treba da ovo? Pa ništa, već. Prevarbik imao sreće dva puta, znači ubijem ga, brate, ubijem ga i on mi na kraju baci ulti i rakiluje se, brate. Svaki put imao ulti, brate. Zajedno sam se, ništa slatko nisam kupio, bre. Ja isto, brate. Alan sam se zajedno, brate. Ništa slatko, ima med, brate, da mažemo. Gde mogu med sad jedan ušati? Ja nisam kupio slatko isto. Kao, brate,
Prirodni vamo tamo ludilo, brate. 450 grama, 10 eura, brate. Pol kile, brate. Pol kile, soli te kila, limuna pol kila, nije ni pola kila, nego 450 grama, brate. Soli te kila, limuna pol kila, Popijem kapućino, brate. Kupio sam ove kafice, to mi je top, brate. Sori tequila, limuna po kilo, Dobar ovaj neki lik, brate, kaže ok, hvala, brate. Ja kažem čekamo, to on kaže ok, hvala. Dobar Hrvoje, brate. Na zašto sam ga dodao? Zato što će nam tako nekad trebati, brate, igrač, a verovatno je dobar, a? Je li igrao dobro? Ne znam kako je igrao. Jeste, bio je Zed Mid. Bolje da mi igra Hrvat nego onaj Toza debil, brat. Kakav dečko retard, ono cone nisi vidio, ja izgoreo, brat. Ja izgoreo, teo sam da mu jebe mater, brat. Nego ne mogu zbog čupavog, glupava mi je, brate, naš, ono... Pa sam, brate, da se malo i suzdržu, inače bi mu ja jebao mater, brat. A i zbog gejma, veruj mi da je više i zbog gejma, brat. A dečko te li tako suzdržu? Debil, brate, seljačina neka iz pizne materine, nešto se pravi pametan, dere se. Počeo da vileni, baš da se dere, brate. Znam, ja sam njena bilo pa sam izašao, čisamo sam ovom utalom, nisam ovo slušao. Da misli da je pored nas, sine. Guro bi mu laptop od upe, brate. A znaš da bukvalo da vidi punjač, brate. I to onaj deblji deo od punjača da vidi, brate. Da mu proširi bolju, brate. Kakav debil, bože me, ono nisi vidio, brate. I usere ga posle, napravi triple kill i krene da se hvali. Krene da se hvali, brate. Eko držaj seri, bre, usralo te ovo sad, bre, šta se ložiš, brate? Šta jedeš govna, što nisi došao odmah da napraviš, brate? Usralo ga, brate. I posle uzme, Baja uzme Kaziksa, nema ga u gejmu, je, znaš, kao da ne igra s nama. Da. Teba, debil, Nafido, ne znam proti koga je igrao, brad. Igrao je to, pa ne znam šta je igrao, gde je igrao, brad. Proti koga? Ko? Steva, onaj, kako se onaj isto Steva, debil, brad, što je igrao s nama pre... On je onako odigrao, on je posebno se igrao sutradan. Da, malo, juče, brat, juče. Če me iznervirao debil, brat. A misli ga kakav retard, brat. Kao, ovi su kao, svi na početku game, a malo ovo je laganica, ovi su neki silver. Da, svi su mi silver i ja vam silver. Ti, druže, nisi ni za silver, ja mu posle rekao. Ti, druže, nisi ni za bronzu, brat. Ti, druže, nisi ni za bronzu, brat. Retard, brat, iznervirao me. Nego ne mogu mnogo da ga vređam, onda će on mene da vređa, pošto je ovo preko Lola, razumeš, onda ću previše da se iznerviram, a ne mogu mu ništa, brad. Onda bi ga udavio, znaš ono? To ti najjače kad te vređa, ne moš mu ništa, brad. A hoćeš da gubiš? Ovo će igra 1 na 1, kod da sam ja neki igrač pa da igra sa mnom 1 na 1. Druže, ovo ti je timska igra, nije 1 na 1, bad. Ne znaš šta ti nije jasno, bad. Oni meni bosu zahtio, ja ga nisam prihvatio, bad.
Šta kažeš? No, on je meni poslao zahtev za prijatelja, ja ga nisam prihvatio, ja ga nemam prijatelja. Ja sam ga prihvatio samo zbog turnira, brate, da ga imam, da ga dodam. Veruj mi, preće da ubacujem ove, brate, ove Hrvate ili tako nekog, brate, koga ne znamo, preće, bolje će da odigra nego, brate, ovi. Pa, da. Mogli smo, brate, znači mogli smo da dobijemo, bio je veliki turnir i mogli smo da dobijemo. I čupa mi na zajebo. Jebali te gosti, te jebali. Sad su naši ti dolaze, vat. Ovo je League Gold 5, pa dobro, tu je, kao ja, negde blizu. Ja sam, brate, Silver 3 solo duo. Sad odigram ovaj game, znači odigram ovaj game, dobit ću još jednu, brate, ovu ikonicu retardiranu. I odigram game i dobit ću, brate, Eternals kapsulu, brate, onu debelu kapsulu, zajebanu, brate. A vidio sam šta sve može da se kupi, može se kupi, brate, za Kayla 300 košta ovih. Imaš skin, brate, sad na popustu imaš skin za Nocturne. Ali to ja bar imam pare, brate. Neće niko da mi uplati, brate, ovi se prave ludi, brate. Sad ću im, ajde. Šta ide? Na popustu, on... Nijemo koji je. Elderwood Nocturne, najjači skin za Nocturne. Da, da, vidi stvarno Nocturne, brate, ali Soma košta, brate. Pa ne znam. Evo još dva zadnja Turenta. Čekamo kad smo ga čekali do sada. Evo ga je mali Laza, možda njih ima dvojica, pa vidimo svih pet fleks. Ko? On je mali Vanja Rašković, brat, on je mali Laza. Nocturne, ne bi koga jebe, ne možda bi da pravi. Aj bre. Ma niko, ništa ima nas. JBG. Ove pare bi mogo da kupim, brate. Da kupim, za 1000 mogu da kupim, brate, ovog brenda. Da kupim Warwicka. Za 12 eura mogu kupim 3 skina, brate. Za 12 eura, brate. Za 12 evrića. Da, to sam računao baš. Sad ću ti kažem kako, sad ću ti kažem. Znači, izračunam 540 i 400. Sad ću da izračunam, čekaj sekundu. Ću izračunam sva tri koliko koštaju, brad. Ovako, 540 plus 416 plus 487, brad. 1400, 1443. E sad da razračunam imamo koliko košta to. 1443, koliko je 12 eura. Znači 1500, kaže. 12 puta 117, tako? Da. To je 1400. Ali na 10 eura dobijam 1380. I na 2 eura dobijam 310, tako da bi imao, još bi mi ostalo, brate. Znači, prvo uplatiš 10, pa onda 2,5 eura, brate. To mora Miloša duvati da ti da 12 evrića, brate.
A, ove me cijene po tuđe. Biće još ovi, kako se zove, tokena vrlo 100% da se rešava. Pa. 113. sam level, ba, tek. Šta si? 113. level. Bio 205. Koji? 205. Matore moj, pa ti vidi. Tebi je najbolji Jax. Bolt 3. I Flex Silver 1, brad. Znači, sa Silver ulaziš na Gold, brad. A da, ba to. Viješ da ne možemo pobedimo, brad. Evo ti match history, bate, 4 gejma za redom smo pukli, bro. Ma jebom, jeba. Hajde, druže, jesi lud, jevate. Gde si, brate, si živio? E, dječki, moram samo na WC na brzinu, dođem za 5 minuta. Ajde, brate, prvoj žutu. Prikenjalo mu se, kaže. Ma navežbam ovaj jungle, bat, ima da igram jungle ko besed, bat. Samo ne smem da umrem, bat, je tako glupo, odmah se inerviram. Dobro.
Dobro. Koja para sad? Da li nas on čuje, brate? Brate, ja sam upaljen vam, čujem se sigurno. Ja sam upaljen, sam ja upaljen, gde me ti čuješ, brate? Ja te čujem od Discord, jer sam te ugasio, upaljao sam da te ne čujem tamo, ne. Vrlo ovim. O, brate, već je pola van, ti je, brate, radim ujutru. Nekad ustaješ ranom zorom, a? Ranom zorom, brate moj, ranom zorom. Čekaj, koja fora što mora da ustaješ ranom zorom kad ti zakazuješ, brate, ove... Pa radim, brate, cijel dan, viš kad ih zakažem uveč, ne moram pre podne, jebik. Nemaš večernje časove? Pa ne mogu, smara me da radim uveč, ono padne mrak, padne mi koncentracija, brate, ne mogu, znaš, ne mogu cijel dan da radim. A ono sve retardi, razumeš, moraš da im crtaš sve bukvalno i onda, brate, nije baš najsigurnije da radiš uveć. Imaš ti normalne kandidate, ali većina su debili. Tako da zajeba to bato. Ali većina su ozbiljni na to. A šta čekate sad? Čekamo ovo, brate, lika, brate. Otišao da Kenja, brate. Sena, brate, sena, brate. Atex. A, Atex. A, Atex. Kaj ne baš ja. A, brate, da li moguće. Na Samiru sam kupio, nikad nisam ni probao. Češ? Samiru sam kupio, nisam ni probao. Pa retardiran, heli. Pa iskreno, ošto nije dolazio, nije bilo. Čujem dupo, kako to, brad? Ugasim me u lolu samo, svoje mi je izvučen fitnesko nema samo ugasio. E, aj sad reci. E, me čuješ sad? E, sad je u follow, brad. To, to.
Jao, matori moj. Evo ćemo igramo, da? Čekaj, kad smo ga čekali do sad, brate. Šta smo radili onda, brate? I mene smara, brate, ali smo ga čekali do sad. Sone? Evo te. Kad ideš da spremaš pesmu, brate? A? U mene? Kad ideš da snimaš? No, pojem. Aha, imamo previše istih rolova. Čekaj, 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 čekaj. Ne može, ne može. Može. Ajde. Pa ovo je prošla igra. Ovih dana. Ajde, moj htjen. Već tako sam lupio prošle igre sa Zeratom da je to bilo strašno. Dobro, ovo sam vino, ovo sam sa Zedom vino, 17, 9, 8, 1. Ma meni u zadnje vrijeme Zed ide jako dobro. Te u zadnja dva gama sad sam ga igrao, dobio sam tokena za sedmicu, dva odmah. Mi fali još jedan. Trojica ovako dugo čekamo kako je retardiran ovaj Riot postao. Ma sjebali su sve. Sve što su mu bilo, sva su sjebali. I bili bet. Kog će širat na top? Da, Shena i Fioru da rače. Dobro, mi je pika Zeda, ja ti mogu Shena ili Fioru uzet. Daj, puno hvala. Let me at him. Sad će biti neki Zed first pick. Zed u katu ili? The unseen blade is the deadliest. Ne znam koliko mi je to pametno. Kog ćeš ti? Možeš kata ova. Pa realno to je bolji Shen, ali mi se više igra Fiora. Gledaj, ja ti imam pun kurac, ja ti imam negdje oko 40-ak top lanera, tako da biraj. Možeš Fiora, možeš Fiora. Fiora? Fiora mi se igra, da, da. Aha, kata. Da vidimo je sam dobro pikao u katu. Jesam dobro, sam pikao u katu. 50% win rate-a. For a worthy opponent. Ovo sad je Project Zed na popustu, mogu bi si ga uzet. Ne bi bila loša ideja. Uši trune, fuck. To mogu teleportar, brate, da si nupio. Kako su teleportar? Pa dobre. Tebe, brate. Što? Reportovao sam te zadar, brate. Pa malo. Sad molim Boga da ne prati igra ovaj
On... Da ga dobio ko majmuna, brate, da ga ošuri baš onako jako da ga dobio. I mi spava. Ko čovjek? Star Guardian je zrbio. To je jedan skin, a jako Federas. Da, baš je gej. Ti ovo isto kao onaj Urgot Bog, te bi sad to i zajebanci jer ga lisali taj skin, a to za stvarno bilo. Jeva, te cosplay Star Guardian Urgot, ala. Tyrant Swain, za lijep skin. Kekata je sedmica, on sedmica, Lee petica, petica i ovaj Nea Mastery. U 356 je neki zajebno. Da, vidiš ovaj je sad pobitao da gledam. A što neće vam sigurno? Sona, sad ću ti šibne mrati nešto na... Ma gledaj, kasno sad, moj spalo, da mi se baš i ne pričao. Sad ću ti šibne sliku, brate, na WhatsApp. Ček, Slavo, ti član, ček te pojače. Šta kažeš? Kažem, šibnuću ti sliku na WhatsApp, brate. Mhm. Niko ga čisto tako ne pričao. Kažemo, bolje ti ga zaboravi, brate. Bolje ti ga zaboravi. Ja ne znam kako, brate, stavim one masterije. Ja, ne znam kako. E, kura, zadnja tableta. Aj, ima aftershock u pravo. Čet ti brude? Baci to. To je znam, prološao sa toma. Prološao sa toma, jebite. Onda mare, ne znam. Ne znam, ali pičer je moj prije zadnji pot. Kako znaš? To bi se najradije. E, viš pive mi to ne znam. Jedovi, ovo je naš brat. Budem kad dovršim game. Napiši mu, brate, buljašu jedan, napiši mu, isprozivaj ga malo, Johnny. Malo ga isprozivaj, brate, da mora se zaleći na tebe, brate. A oni ti rade, brate, blue ovde, ne znam zašto blue rade. Ne kompo ne rade, to što ne rade. Ale kad, kako stoji FPS, bio moj, brate, 130 ide najmanje, sa 140 na 130. 135. Gore, brate, u čošku, brate. A? Gore levi čošak, vidiš gore levi čošak, to ti pravi FPS, ovo je lolova FPS, te vlade. Ovo ne vidim ništa, brate, gore. Ovde. Gore levo. Ne vidim, ne vidim. Ovo je zeleno, to ne vidiš, a? Ne. Koliko ti je FPS? Pa ja sam ga lokovao na 140, 144, 140, 143, 134. Tad ti je najbolje tako lokat na 140. Pa toliko mi je vreme ovaj ekran, tako da. To ti niš više ni ne treba 140. Pa ja mislim da i ne može više nego što ti je ekran, tako da. Si se navikao? A moj može ići na unlimited preko 300, pa ovo... Ne, ne, pa može ide na FPS-a više, ali ne izbacuje ti ništa više jer ti ekran ne izbacuje više od 140. Pa da. Da. Tako da meni ja mogu da stavim i bude 300, ali mi nema pojma. Da. Ma moj monitor je star kukura zbog te. Kojiš veliki je, ali star. Na 60 Hz, maksimalno. Ovo nešto pasivno igra, bog te.
10 negdje od bulje. Sve je pa me plašio, ne? Pa ti prečam, pon sam, brat. Da. Dobro, ovo je na... Aha, ti si u džungli. Li ti ide sad na Scuttlera na bot side, tako da možeš uzet njegov blue side. Ali ima blue-a, nema ona. Ne, možda da žele. Ja mislim da ima Grompa. On je ošao na bot side. Evo da mi kjenu sad, ajde kurac. Je gledaš tamo, ne? Da, da, da. Mrš! Pa ti uzmi elektrokut na Katarini. Ne mogu ja još, brate, da napadam, brate, ja sam slab, brate, nemam ništa. Ovo je bot lane dova, kurac. Pa pusti ga gore pa mu frizuj, brat. Pa kad pređe ga šori pa malo, brat. Mora sad izađe, pod kolom mu ne možeš ništa. Tok svira recall, bok te tak, tak jebeno. Idem koji je baš dosta damage. Sad ćemo da ga iscepamo polako. Ne, si se usrao. Ovo, on će sad level 6, moram se pajstiti. U, matori, pogledaj mi MS, pogledaj ovo. A, bato, si vidio? I idem dalje za to. Ej, jebem ti, seme ti, jebem. On je došao da radi moju šumu, bret. Pazi, krenuo je kam idu. A da, sve pet. Kako, sve glupo ne znam, sve nema vidi. Ali li si ima koji... Profi, profi odigri. Gdje je krabica, brad? O, promašio sam najlakši kills, ooo. Kaka pička, majko ti je. Možda uspiti neki clean combo. E, aj Nocturnak možda uoči. Poberemo to nešto. Čekaj da ovo isfarmam, brate. Dobro, lit je to. A, ti da sad ne mi. Da. Nema multi da skočim. Jeb ga. Vinam je ovak samo 2 na 1. Ma dobro je, vinam. Pobjegao je. Usro si. Laganica. Nice play. No šta, ajde već. Ma on je preko zida 100%. Ovo je skantno kolo jebe. Plate za plate, ma kurac za plate. Nisam ga ni dobio. A si ga stopio sad. Edaj kata, kata nema flash. I ona ide na Drake'a. Može da popuši. A da mi nije pomogao ovaj... Izduo bi ga ja, brat. Ode ovaj. Jebote, još nisam level dobio, brate. Kako ovako sporo dobijam level? Ja ne znam šta je ovo, brate.
Jebe ga nesreću. Govoreći o nesreću. Evo dolu te, Johnny, sad ću da dođem da mu jebem kevu, brate. Pa, brate, ovdje. Sam. E, ajde, moraš meni doći, onako. Dođi na mig, bolje na mig. Da, sad ga jebi malo kasno. Ma sad su trolice, sad ga 100% jebi. Baci sam ulti bez reda. Koji sam retar, brate, kako me nervira ovo kad uradim. Dođem u lepo stan, brate. Ne, ovo je botlane, naš je tako usran. Na kulici, pogledaj ovo. Ovo je da šuri, 4-0-2, brate, ima, a? Na ovaj bot je gotov, ono nam je igen gotov to bot. Neka, polako samo, samo polako, ne žurim nigde. Da, dobra, Lović je run at down bot, tako. Tako da doći ti na isto. Da, ona je mene sad po HP-a sa 3 attack, super. To je balansirano. Jako čudno. Pazi li sin? Mm. Igra dobro, mamicu mu jebem svuda. Da, nema kati. Nema veze, evo kati. Da, ovaj pot je gotovo. Ništa. Omašio sam dodge, kada omašim dodge ne smijem da se bijem, onda mogu da umrem jako lako, što je ovdje baš glupo. A ja lagano krećem k top. Da mi si ubio pa što, a? Jebi imamo pičku bre, koliko tempo je bre on, brate. Nemoguće, sve sam bacio, ne znam šta da bacim više kad, brate, nemam da bacim ništa. Znaš da nemam ništa, nemam da bacim, brate, kad sam sve bacio. Bajo moj, brate, koliko se iznerviram ovako, a? Ti veruješ ovo, brate? Veruješ? Nemam šta da bacim, brate, evo ga ovde, jajara, bre. Ja imam ulti, brad. Trči tamo da mu... A ja krećem. Baci ulti, baci ulti, slobodno na njega, na visina, slobodno. Ulti je zed. To je to. Paj se na kartu iza. Brate, ja ne znam kako, evo, kunenti se ne znam kako. To, healuje se, tako je, healuje se, tako je. Tako je, evo, bio ga opet. Tako je. Tako je, mrš mamicu vam jebem jajersku. Ide na Drake-a, brad. Ćeš da umreš? Nećeš. Ja ne znam, nekako. Vidi ovaj damage, brad. Pa kad ima elektrike, pička. I level up your spasi. Ale, ja sam ti danas malo na kvadrat. Ok, botlane je skoro nešta korisno napravio. 0-7, 0-8. Kupili smo mi ovaj game, bad. Ajde, mene na bot. Majku ti jevem, kako damage-a radi, a kurca nema. 15-5, mamicu jevem. E, ajde, noktom kreni, odus dola. Pa ne mogu ja ništa, brate, neću se bijem kad ne mogu, slab sam ko konj, brate. Padam kao zver za džabe, brate, što da umirem, brate. Vidiš. Mislim ti ni treba, brate. Pa istina. Ma nisi imali ward, idiot. Hajde ubijam ovde. Ja sam već back ušao. I to masne pare dobio, mogu reći. Doprotiv kata, imam Mercury Threads. Dobro, izdvojim.
Pa dođi mamu, ti jebem, udari me, tako je. Više jedan na mid, mislim da mogu sad čak one shotat. Možda i možemo da pobedimo, brate, imamo dva Drake-a za sada. Za sad, na ovoj si liniji kak dođe. Ja prestanem da se bijem, sam imaš po restart i da počnem da se bijem, brate. Ja imam 93 farma, razumeš, jer ja... Ali isto tako sam nije mrlo, da se po restart, da se bijem, da se ja bez ulta ovo ubit ne mogu. Jedno ako mi dođeš ti nocturne na mid nekak. Imam ulti, čekaj samo se ja trenutak, čekaj. Nema veze, mrtva je. Pa doslovno vidio sam da se... Ma jebi ga, sorry. A kužiš kad ja vidim... Bez veze. Jebi ga, sorry. Jel kužiš, vidio sam da je budala bacila. Ja imam još jedan free kill, jebote. Da je seri. Ovo, kod bježiš, pičko? Ne, ne, majk. Kod budale, kod budale? Ko je bre? On nema ulto, a ovi su opet na fideli bot. Isuse Krista. Ali nema ulto, sad me probao shortnut, ali sam ga ubio mid animaciju. A oni će biti na botu problem, ja neću jedra, on moći ono shotat nikad. Gde nećeš moći still od bre? Ne, zato što će imat blood thruster. Dobro, moći će se bre lezi, jer da tu uvek sviši to je. Ali će, brate, ovaj sve im biti ozbiljna. Upravo sad, da sad ga mogu, kojiš caka o tom šta ga sad mogu, a ovi si legion koliko će imat item. Češ da mu rušimo kulu, Johnny? Ma rušim mu ja, brate, kulu, to je jedno. Pa izbacujem ovog Herolda, ili? Ne. Pa bolje na midu pustim, midu mnogo bitnije, a ovdje je spada kulu. Idem back, pa ću, u stvari idem, brate, vamo da ubijem reda, brate, pa ću onda... Idem ja ubit kartu na mid. Ma ti je van šatuješ, brate, ja sam malo prebacio bez veze ulti, brate. Jebi ga, sorry. Opa, ja mi red buff i blue buff, daj ne seri. E da je Ezra, da baci ult. Ej, idem ja na top da probam, a ovo se na mid dozvojiti. Daj, defende mi malo mid, ja imam itema sad. Idi, nešto drugiš to, prođe budi, baci mu herald, da mu sruši kulu. Moram pokupujem stvari, brad. Ja moram na Black Cleaver odmah, ne mogu odmah ići na Mortal Reminder. To bi mogao sljedeći odmah poslije Black Cleaver, ali sad ne mogu, sad mi treba malo sustaina. Idemo na mid, brate, gledaj sad ovo, on tebi kao ruši, on tebi kao ruši tamo. Ova si ušao u smrt, mater, ja? Ora, opušteno. Još 145 sekundi imam, bet. Opušteno, šmejke. Evo, ovdje na top. Sada u drugom se pareo nekog vlaka manje na mrka. Isi, s tim mene kao hita. Tako je. Ako možeš, odi na top. Neko ovaj tvoj friend ispuša i ti odi sam na top, baci Herolda. Evo, evo, pušamo. Da, ovo je već igra i varam. Ajde, bak se, fak spametan, ajde. I ja sam svoj shadow sjebao. Pusti ga tu, slobano, toga pusti jedno. Slobano, to je ljudi. Krećam na top, pazite se. Krenuli su vam troje na top, pazite se. Evo mene. To je četvora. Druže, ja sam pao, brad. Jes pobjeli, dobro, super. Pa nisam ja. Dobre, kule, pala nam i dove, dobro. Ako sam pao kao zver, brad. Ma ništa, ovdje. Ovdje trebamo da uzemo ovog, brad. Da. Ovo prvo sad ne možemo. To je veliki problem. Krenuo sam, brate, ne multi, brate, uvek se zajebem, brate, bacim multi bez veze, brate. Jep. Ne vezi, imamo ward, ali neće drugo da traje ward, evo ističe ward, to je to, brate.
Ide apak s nove. A nema veze. Volim još te njego smajit jači, to je vidite dronovno da se sve. Da ga rokamo da ga izvučemo. Izvuci ga. Izvuci ga. Izvuci ga skroz, Vardi me skroz nazad. Tako je. Odlično. Idemo odmah reset nakon ovog dreka sad. Odlično. Šta? Ne, reset, nemoj se fajtat. Ne, što nego, kako ovo nisam ne razpio? Ti već se fend otmit. Dobro, još jedan Drake i Soul, to će zapravo dobre pomoć. Ne, ja pišem poruku, brat. Amen. Živ još malo. Aj dajvaj, aj se svoj dajvaj, piška ti materina. Dobro, neve si. Šta je pičkice malena bre, Kako su se zajebali, brat? Ezreal. 5, 4, 3, 2, 1. Nesto mi je. Majko ti jedan. Odbrojio sve, brat moj. Ajde ovde. Pa znam da je to, ali jebi ga, nemam vizual. Nemam ni shadow da se bacim za vizual, sorry. Jeb ti meni sve ovako, da. Nek misli da sam sam, brad. E, sad znam da sam tu. Moj se beko. Džaba trojero, ništa imamo free coolu barem. Ja bi možda na midu ispušao malo, a? I probijamo ovu kulicu, pa da, po zver. Druže, gdje si pošao, bacio sam na vreme, bre. Opo sam ja, matori moji, bre. Budite, nisam tu. Uzet ću kulu na midu, ljudi, samo nemojte da se bijete, ljubi vas, brade, molim. E, morat ćemo resetat opet sad. Gle mid. Pa, ruši mid. Ovo je zapravo super što radimo sad diverziju. Ja ga cijelo redaj baitam, da ne znamo da ide nikud. Ok, sad se backaj, sad se plajiste već. Da, sad mora back. Kje, ovo je bilo lijepo. Matori, a? Ali šipčim jako, brad. Idem na reda. Ja ne idem još back, bate, bala me kara. Ja idem s poble... A neko je uzao kragove. Cepi, samo cepi. A moje male, izim idem back. Ja možda to krepam, oda. Nema vez, pobio se. Nemam teleport, nemam ništa da ti pomožu. Ma dobro, živ sam. Išto poble priga. 104 s farma, to je okej. Mislim, nema gdje da farmamo, to nema problem. Ja imam 137 farma, u džungli. Imam 104. Ništa, dječki, uzmite da se ne healaju, uzmite executioner. Hoćeš ja da kupim to, bret? Treba da vidimo više nađe. Da se ne healaju, zato vam treba i sam je 800 golda, tako da ono. Ja sam da... Do sljedećeg drika. Ja ću kao next tu, blablabla. Koliko ću brzo da udaram, bato? Koliko ću brzo atak? Nema neki pokus da ti neki specijalan ili... Ili to jedno. A what the fuck, hito me najsrat. Trebali bi da uzemo Drake-a. I onda smo... Fak do Beldara, u kurcu smo kratko jasno. E, kvatem je AFK, mislim, nisam joj vidio neko vrijeme. Ne, nije.
Češ kako da napadnem? Koga da napadnem, brat? Ja ću Lisina. Ja nemam s čim napad, dečki, meni je žao. Da, ja nemam s čim da napas, nemam energije. Da gubijem, brat. Morao sam da pobegnem u team fighta, Ezreal mora da umre. Morao sam da pobegnem u sred team fighta, su počeli me fokusuju. Dobre, sjebali smo malo. Mora Ezreal da umre, ovo smo, mi smo ubijali smo, brate, sve i na... Ja sam Lisina. Ja sam ubio Kato, brat. Ja sam Lisina, odmah one shota. Brzo vamo, druže, si ludi, evo. Ja ću početi, morat ću da počnem ovog da ubijam. Ja sam kupio ovo sranje, brate, ovaj mač, odmah, brate, čim ste rekli. Pa da, Ez se hilio. Dobro, sad se neće moći toliko hilot. Da, moramo trčat na jebeni drape odmah. Dobro, nam ovo treba za solo, oni da uzmu jedan, nije strašno, ali nam treba. Jebem ti mater, lupilo me u bazu, ne srat. Da. Ovo meni odgovara, ovaj mi treba, brate. Što manje da, brate. Cooldown, a? Cooldown za ulti, brate. Ajde, moj, ti pusti blo, jebeš blo, idi na Drake-a. Jebo te blo. Sada ti na Drake-a, pravo, pusti je blo. Au. Ja ga ultam. Uzmi Drake-a što prije. Dobre, uzmi ga. Ma to... Tak, tra. Si lud, nemaš im Drake-a, brate. Nećemo ovo fajtat. Misliš? Da, zato što me ovo izgrabio opet, pizda. Gle Lesina, ništa. Jeste vi čuli dva put da je Lesin ulta? Vidjela ti kako sam je, brate, iscepo sam, brat. Čijepa će ovaj nas pokta. Redov. E, pusto meni. Wow, druža mi cepo, brat. Tako je, pao je. Kako ti imam u oko malo para, brate, kao da se ne bijem, tako, brate, ispada, brat. Dobro. Kako god ispalo, dobro, za sad. Ujebote, bo. Upomoć. Skoči, ajde, nek skoči. A, buraze, ne smije skoči. 10 sekundi. Ja ću duplu me baciti iza negdje, ja ću napas kovat. Sve nešto mislim da se teleportujem tamo na stanu. U, stanova za obojicu, čekaj. Kako na stanova obojicu usrano, znači, ovo je naš debil, ne zna da baci ništa. Koji damage, mater? Dobro igra ovaj njihov, brate. Mnogo se bijete tu, brate. U, Ezra leži mi peš. Daj mi blue-a, ne dire mi blue-a, treba meni, brate. Hoćemo fokusovati Ezra, šta? Ezra, on je pre. Čekaj 12 sekundi. Čekaj 12 sekundi, brate. Dečki, ja imam para, ne te se fajtati. Imam za penetraciju, sad nećete se fajtat. Nisiš, a? Okej, dođe mi, fajtamo se. I brand je krepo, super. 1-9! Ma mi ovo uzmo. Da, ali ima Bloodthirster. Gledaj, ovdje je ulti, ulti je slobodno ne znam. Ko, ja? Ezra, ne. Ja ću preko Zeda da ga ultam, brad. Se zalećam, brad. Ne, čekamo Brenda, a nič tako. Okej, Ezra je mrtav. Bravo, sine, odlično si ovo odigra. Odlično, GG je ovo sad. Svaka čast. Bao sam da će popada i vode. Pa sam ušao u njih, da sam popao. Bao sam brzo, ali sam odradio foru, brad. Bilo me lijepo to. Kak smo lijepo follow-upli, tamo sam se stigao ja ultat na ovog. Ništa, endamo, dečke. Ja ne mislim riskirati ovaj game. A
šta, iscepali smo ih, pa. Dobro, i to. Više idemo do kraja. Ček, pa znam, minjane malo. Sam tu isto. O, ma stigna na jedan pola, ona reći. Samo pušim, to premožem. GG. Bravo. To je bilo lijepo, dečki. Ništa, lako noć, momci, brate, pozdravljam vas. Ajde, odaj ja, brate. Da, da se još igra se. U, koliko sam ovaj testa, ne se ne se. E, dobio sam A, pa ne vez. Wow, 15-3 sam i dobio sam A. Ajde, čujemo sutra, ljudi. Ajde, vidimo se, ljudi, pozdrav. Ajde, čujemo se. Ćao. Vidimo se. Ajde, da to je čao. E, ljudi, vidimo se, brate. Pa da ti što... Sa lol chata, brate, ovdje smo na Discordu sam. Da, da. Dao sam njemu, brate, dobro odigrao sa Zedom, dao sam ovaj Connor, brate. Tako, ja sam dao tebi, bolam kara za njega. Ali dobro, neki se vrata. Ovaj... Šta sam te... Dobri smo bili, lepo smo odigrali game, da. Dobar game, dobro odigrao, brate. Jeste. Taman će nam trebati, brate, on. Jeste, oči. 15-3-8 imao, baš je bio na fine. Igra dobro, zna da baci, brate, lepo. Aha. Nekako se prefido, brate, brzo, odjednom je postao jak, brate. Pa gle, on imao 30.000 damage-a, ja 24, a posle nas dvojice najviše brand 9 i 100. On je baš bio jak, tamo. Našli smo dobrog igrača, još je naš, brate, priča, brate, tako da. Da, naš. Baš je naš, brate. Da. Če li neko moji primjerak ne čuje? Čekaj, auti za...